Ok, idemo dalje. Pozdrav svima, ovo je, ne znam koji već po redu video. Ovo, pa stalno glupo mi da govorim pozdrav, pozdrav, znači sad sam sela pa snimam ovako po redu ovo, šta mi iskoči. Rekla sam da sam krenula malo od nazad, čisto da bi bilo ono kao pravično što se tiče pitanja. Ovo, kaže, ovo sam sad dobila, znači već nekoliko puta ovaj slično pitanje, pa hoću da pročitam i da odmah odgovorim. Kaže, poštovani fenomenalni ratnici svetlosti, prvo želim da vam kažem da ste sjajni zajedno, vrlo pozitivni i inspirativni svako na svoj način. Hvala vam na tome, drago mi da sam vas našla. Zanima me da li imate u planu neka predavanja u narednom periodu u Novom Sadu. Hvala vam napred na odgovorčiću, pozdravčić. Ove, pazi ovako, što tiče tih predavanja i to, mislim, sumnjam da će biti nešto tako, zato što ne znam da ti kažem, nekako sam osjetila da to nije nešto što bi ja radila, nije mi bio neki alignment, znači imali smo par tih predavanja i ovaj, bilo je ok sve, znači ne želim se ništa, nego jednostavno, ovaj, šta ja znam, znaš, potrebno je tu dosta organizacije, znaš, dosta vremena da se u to uloži i onako da to stvarno izgleda onako kako bih ja želela da izgleda, to pod broj jedan. U stvari ne, to je pod broj 2, a pod broj 1 je to što, ove, ne znam, znaš, nekako ja lično se ne osjećam kao neko ko, neki predavač, znaš. Meni je, ove, šta znam, ne znam, nekako mi to, ovako kroz ove neke moje vide koje ja radim, ove, što pričam nešto o sebi ili što, eto, odgovaram vama na pitanja i to mi nekako najviše me usređuje, onako nekako mi najviše prija, znaš. Ove, mnogo mi je ono bilo puno stresa oko svega toga, znaš, da to sve bude okej, da, znaš, ta organizacija ispadne okej, šta znam, možda jednom u budućnosti, ne znam, znači neću da sad kažem ne. Ove, nemam pojma. Eto, za sad ne, za sad ovako samo. I, ove, volio bih da ubacim neki live hangout, znači uskoro, to ću vidjeti možda od sledeće nedelje, da krenem ujutru ili šta znam, pošto meni najviše odgovara zbog posla ujutru i to sve, ove, da uključim i da onda nekako se nađemo live, pa da eto, možete da mi postavite pitanja uživo, znači vidjet ću. A što se tiče ovih predavanja, znači za sad ništa. Ćurak. Tako da, eto, to je to. Hvala ti puno što si se javila i svi vi ostali koji ste mi pitali ovo isto pitanje. E sad ovako, idem dalje. Da otvorim neko novo pitanje. Ne znam, znači sve, bukvalno ovako idem gde ubodem i to je to. Da vidimo šta je ovo. Kaže ovako, Vina, ćao. Super si, prvi put sam te gledao, imaš energiju sunca. Ah, hvala. Lakše mi je u životu kad nekog slušam. E, i meni isto, znači i meni je to najviše pomoglo. Kaže, ali kad treba samo ući živjeti ovaj život, nekako ja sam stidljivi tih čovjek, ali gdje god se pojavim svuda je neko takmičenje među ljudima u smislu komunikacije. Ali to što se drugi ljudi takmiče, ne treba tebe da zanima. Shvataš, ti gradiš svoj svet oko sebe. To je jedino što ti preostaje u ovom ludom svetu. Da se izoluješ u smislu da ti gradiš svoj svet oko sebe, da ti gradiš svoja pravila, da ti gradiš svoje standarde, načela. Kapiraš, nemoj da gledaš kako je realno sada oko tebe i kako se drugi ljudi ponašaju i kako je nešto što mora ili šta znam. Znači, nemoj da obraćaš pažnju na to. Ako obraćaš pažnju na to, non stop držiš sebe u ropstvu toga svega. Znaš, moraš jednom preseći i jednostavno reći sebi, e, stoj, ja hoću moj život da izgleda tako, tako i tako. Hoću da budu ovako i ovakva načela, ovakva pravila, ovakvi standardi, hoću da bude ovakva lepota, pamet, ne znam, ovo, ono, sad, šta god da je, jel, koje god da su oblasti u pitanju. Jednostavno izgradiš taj svoj svet i u njemu živiš. Veruj mi, onda ti se i dešavaju iskustva predivna, onako kako ti želiš, zato što su, znaš, ti želiš da, ultimativno želiš da živiš u onom radosnom svijetu i onda jednostavno takve stvari ćeš i manifestovati. A ako stano, evo vidi, paži, svugde je neko takmičenje među ljudima u smislu komunikacije, ako ti to tako ozbiljno shvataš i poistovećuješ se, onda to jeste za tebe istina. Pazi,
Mislim, znam da je ono zeznuto, ali tako je. Kaže, pa bih te pitao. Znači, ja sam ti govornik i ne pričam mnogo, ali ako previše ćutim, onda me drugi ljudi gaze, u smislu da su oni jači, mentalno, a svak se bori sa samim sobom, svakoga momenta. To je istina. A ja recimo ne znam da ližem dupe, izvini, ali mislim da me razumeš drugima, jer to nisam ja. I ne osjećam se dobro kad moram nešto da glumim. To jeste komunikacija, neka priča. Ali opet, iako ne volim to da radim, moram da glumim, da ispadnem jak. Jer ako ću ćutati, drugi će me gaziti u svakoj situaciji. Stoj, stani, stop. Pazi ovako. Odlično je što nećeš nikome da ližeš dupe. I ne treba. Zato što... Evo vidiš, tačno si prepoznao šta je tvoj standard ispod čega ti ne bi da ideš. Ne bi da ideš. I onda ni nemoj to da radiš. Znaš, nemoj. Ne moraš. Neka misli ko šta god hoće, neka radi šta god hoće. Znači, ne treba da budeš neko ko sad će kao nešto da se folira, ali ne treba ni da sebe gaziš. Zašto bi ti dozvoljavao da tebe neko gazi? Koja su to, zbog čega, zbog kojih pravila? Znači, onda si i ti licemeran. Ti bi onda da budeš nešto u tom svetu, a opet nećeš ni da se prikloniš pravilima tog sveta, jer su ti glupa, a opet bi da, ne znam što, mislim, znaš, onda i ti si tu malo licemeran, razumeš? Ako me razumeš što hoću da kažem, znači, moraš da promeriš, da vidiš, znaš, to je ono što stalno ponavljam, ko si, šta si, za čega živiš, koja su ti načela, drž se toga. Kapiraš? Nemoj da ideš ispod toga, nemoj da obilaziš oko nekoga samo zato da bi se reklo da imaš najviše lajkova na fejsu, najviše prijatelja, najbolji si baja u društvu, ne znam ovo. Šta će ti te titule? Šta one tebi pomažu u životu? Da se osjećaš bolje uveče kad legneš u krevet? Kapiraš? Ili te čini da se osjećaš dobro kad legneš uveče onako u mraku, ugasiš svetlo, legneš u krevet, jer te najviše čini to srećnim ili nešto što je tvoj standard koji je zadovoljan. Nešto što si učinio, što je tebi prijelo, što je tebi bilo ono kao, ono, baš sam ovo dobro odradio. Kapiraš? Znači, jednostavno moraš da se odlučiš da li ćeš da živiš ono, kako da kažem, kako se ono kaže, hoću da kažem, da li hoćeš da živiš zaradi drugih, znači i da u tuđim očima tvoj život bude ono kao ne znam šta, ili ćeš da živiš zarad sebe i da u sobstvenim očima tvoj život bude ono, mislim, zar to nije logično? Ti nisi ovdje došao da budeš rob drugih ili nekih, nema, mislim, ja to znam da je to izazov gigantski postići, jer svi ono, mislim, ja znam recimo po ovoj mojoj ishrani, znači po veganstvu. To je toliko, to ljudi, kako da kažem, naučeni su da jedu meso. Teko da se okreneš, ljudi jedu meso. I to je postalo normalno. A to uopšte nije normalno. To je nenormalno. To uopšte nije prirodno. Znači, najveće, najogromnije, najgiganteskije životinje, najjače životinje na ovom svetu, svoj protein vuku iz biljaka. Kapiraš? I jednostavno, to je, ali ovaj svijet nalaže da je normalno jesti mrtve lešine, razumeš? Što po meni van mozga, kapiraš? E sad ja imam izbor. Da li ću da prihvatim to što je potpuno protiv mene, ali ću biti ono, jel, u krugovima svoje porodice normalna, među svojim prijateljima ću biti cool, jedem pizza parče, ono, sir, razumeš, meso, šunka, kule, nemam pojma šta, sad ja sam tu ono kao ne znam šta, ili ću biti ono, potpuni ono stranger koji uvijek nešto zakere u vezi ishrane, jer ima mlijeka u tome, jer u tome imao, jer u tome imao ono. Ali ću onda biti srećnija zbog sebe, jer znam da sam pojela hranu koja je potpuno ono, nikoga nije povredila, nikoga nije ubila, za moje telo je savršeno zdrava i poslije te hrane ću se osjećati dobro. Kapiraš? Eto, to mene jako podsjeća na to, razumeš? I uvijek imaš tu taj izbor, znači da li ćeš da živiš za sebe, da li ćeš da živiš za druge. Uvijek imaš taj izbor. Ali se raspričam, čovječe, kaže ovako dalje. Pitam te, Vina, znači,
Ja se moram pretvarati da sam jak u sebi. Ili kako život je gluma. Ako ne glumim, ja kroz riječi glumi drugi čovjek. I on naravno pobeđuje i dobro se osjeća jer glumi. U stvari priča pozitivne stvari, a stvara dobru vibraciju u sebi. A čekaj, brate, niš nisam razumela sad. Radi, moram da glumim, da ispadnem jak. Dobro, dobro. Pitam te, vino znači da ja se moram pretvarati da sam jak u sebi ili kako? Život je gluma, ako ne glumim, ja kroz riječi glumi drugi čovjek. I on naravno pobeđuje i dobro se osjeća jer glumi. U stvari priča pozitivne stvari. Da li bi ja mogao da glumim, da igram igru u mojim mislima i zatim to spuštam u ljude? Lijepo te pozdravim, vina i pišim. Brate, ja nisam razumela ovaj posljednji deo. Ako me pitaš u vezi pozitivnih stvari, mi kada krenemo da izgovaramo afirmacije pozitivne, ne znam, ja sam savršeno zdrava, ja zaslužujem sve najbolje, moji prihodi se konstantno uvećavaju, sve to zvuči kao laž. I ti kad to govoriš, lažeš sebe, jer trenutno oko tebe recimo se sve raspada, ne znam, imaš kancer ili nemam pojma, ono, dužan si 50.000 za stanarinu, šta znam. I onda ti to kad kažeš, to tebi skroz je laž, jel tako? Znači, ti lažeš sebe. Ali, kada to govoriš i razlog zašto bi uopšte to govorio i lagao sebe, jeste da se ponovo vratiš u svoje prirodno stanje, a tvoje prirodno stanje je da se osjećaš dobro, da budeš biće koje uživa u izobilju u svakoj oblasti svog života. To je prirodno stanje. I kako da kažem, to je jednostavno je samo pitanje vremena, da prođe dovoljno vremena, da to dovoljno puta ponoviš i da se ponovo podsjetiš da to jeste istina, ti to postane tvoja nova navika. Kapiraš? Ako me pitaš što se tiče drugih ljudi, ti na druge ljude ne možeš da utičeš nikako drugačije osim svojim ponašanjem, svojim primjerom. Ako hoćeš nešto da vizualizuješ ili da afirmišeš za druge, ne vredi ti, pošto tvoje reči znači ne mogu da manipulišu tuđi život na taj način. Najviše možeš da utičeš na druge tako što naš nećeš ih shvatati ozbiljno, te neke njihove negativnosti, nećeš se uplitati sa njima, nećeš, kao što si rekao, učestvovati u toj foliranciji, razumeš, jednostavno nećeš ono pridavati važnosti, bit ćeš svoj, bit ćeš, kako da kažem, znaš ono, iskren prema sebi. Reagovat ćeš, govorit ćeš i radit ćeš baš ono šta misliš i što je ono tvoj neki, kako da kažem, što je tvoje mišljenje. Tako možeš najviše da utičeš na celu svoju životnu situaciju i da se stvari počnu menjati. Da konačno poveruješ da ne moraš da prodaješ svoju dušu đavolu da bi ti bilo dobro u životu. Ne moraš, zato što ono nema potrebe. Nema potrebe. I znaš, izravnaj u sebi ko si, za čega živiš, znaš, malo preispitaj taj svoj život, ta neka načela, znaš, zašto, kako, koji su tvoji neki kodeksi, ono, razumeš, koje su tvoje neke, znaš, jer vremenom mi izgubimo se u tom nekom udovoljavanju drugima, u toj nekoj, znaš, upletamo se u tu celu priču manipulacije i mi sami krenemo da manipulišemo i sobama, ne drugima, znači skroz, ono, to je ono, laži, ovako, klupko laži, prepleteno, ono, više ne znamo ni šta stvarno zaista mislimo, koji je naš ukus i koji je naš stav. Zato ti kažem da malo stopiraš od svega i da malo, znaš, preispitaš se i da vidiš ko si i šta si. Eto, to je ono što imam da ti kažem. Hvala ti puno što si se javio. Ako vam se dopao ovaj video, lajkujte, subscribeujte se, molim vas, znači, znate da mi to mnogo znači. I vidimo se u sljedećem videu. Ćao!